Vidjeli ste ko su naši gosti, dragi moji, dobro mi došli. Bolje te našli. Hvala. Kako ste? Odlično. Odlično. Dobro, Milica je ovdje domać, ja vam da pitam Nenada, prvi utisak. Prvi put, pa ja se nam da se vidi po meni. Posmeh. Dobro, Almazin. U Srbiji uvek super. O, sjajno, Milovane. U mom rodnom Zrenjaninu najlepše. O, tome ćemo posle rodnom Zrenjaninu. E pa još je nekom lepo kod nas u studiju i osjeća se domaćin, to je Excalibur Band. Pozivimo ih jednim aplauzom. Bravo. Bravo za naš band. Družit će se oni sa nama tokom cijele emisije, a mi pričamo o aktuelnostima. E pa samim tim što je ekipa u ovakvom sastavu, pretpostavljam da znate da je aktuelan izbor za Miss. Evo prvi, Almazijan, dobrodošao u Srbiju još jednom. Hvala. E, otkud vi u cijeloj ovoj priči oko izbora za Miss? Eto, da krenemo odatle. Ne znam, nisam. Pretpostavljam da Vesna vidjela naši snimci, mog ansambla. I pošto ansambl koji imam se čini 20 prelijepih devojaka, između svega su vrhunski muzičari za početak. Ali pošto mislim da Vesna mislila da ja sam taj čovjek koji ima pravo da kaže svoje mišljenje za ljepotu, zato sam pozvan. Mm-hmm. Vi ćete otvoriti ovaj izbor za Miss, ili tako? A odakle su te devojke? Svi su Srpkinje, sem bubnjarki koji je sa San Francisco. Aha, lepo, dobro. E pa, osim izbora za Miss, šta je još aktuelno? Koliko ja znam, neka saradnja sa Kusturicom, ili tako? Jeste, to je stalna saradnja. Prva saradnja bila kad na Kusturicin poziv otvorili smo njegov prvi Kustendorf. Prvi nastup bio nastup mog ansambla. Onda ja u ovom slučaju kao producent vodio No Smoking Orchestra u Jermenju i to bio njihov prvi nastup u mojej zemlji. Prošle godine radili smo soundtrack za nov film Emir Coldwater u produkciji Johnny Deppa. Ostane, ja vam od srca želim. Ne znam da li ste čuli, evo pitaću ga da čujete vi, a i da čuju gledalci Kremanih ekrana. Koliko vam je trebalo da naučite srpski? Ja nisam učio, ali smešna situacija je bila, pošto prvo intervju koje sam dao, to bio možda 20 dana poslije dolaska i bio ugovor da bi će prevodilac, trebao da bude na engleskom jeziku. A prevodilac nije došao, rekao izvini brate, i ja sam ostao sam sa voditeljkom koja nije znala engleski i tako krenuo da šukam, lupam i recimo i odlično vam ide. Prvi put sam progovorio tada. Sjajno. Milovane, šta je aktuelno? Šta je aktuelno? Da krenemo isto od izbora za Miss, tako? Tako, ovdje smo baš zbog toga. Pa aktuelno upravo ta saradnja sa Miss Srbijom za 2011. godinu i ovom prilikom bi stvarno hteo da se zahvalim predsjednici misije u kompaniji Vesni Da Vinči i art direktoru misije u kompaniji Nebojši Pilipović u Pilu, zato što su mi upravo dali ovu priliku i ukazali veliko poverenje da ove godine učestvujem u tom kreiranju vizualnog identiteta misije u kompaniji za 2011. godinu. I ono što je aktualno, to je da sam radio jednu kolekciju nakita za izbor za Miss Evrope Dijaspore koji bi održan u Cirihu. Jedna mala mini kolekcija nakita za oficijalne fotografije, upravo je Milica bila na tom fotosessionu kao predstavnik misiju kompanije za 2011. godinu za ovaj izbor i jedna mala isto kolekcija nakita kao preview, odnosno najava za ono što će se desiti u Sava centru. U Sava centru je jedna mnogo lepa priča. To su dve velike inspiracije, dve kolekcije nakita, jedna je inspirisana Egiptom i egipćanskom boginjom lepote Hator, a druga je inspirisana rađenjem Venere, odnosno boginjom Venerom, i Marija Šabić i ja zajedno sarađujemo na toj velikoj jednoj inspiraciji i tom spektaklu. Uh-huh. A gde inače pronalaziš inspiraciju za svoj nakit? Meni je inspiracija sama žena. I za žene stvaram, prosto nema lepše prilike nego sad raditi za izbor za Miss Srbije, gdje ima toliko lepih devojaka, toliko plemenitih, talentovanih, i prosto svaka od njih je posebna individua za koju je stvarno jedno zadovoljstvo i stvarno čast raditi. Evo, ja moram napomenuti i zamoliti našu kameru da zoomira ovu Miličinu ogrlicu, zato što je to upravo kreacija
našeg dragog Milovana. To je jedan onako mali znak pažnje za Milicu koja je sjajan čovek i stvarno predstavlja emisiju kompaniju na pravi mogući način. Ja sam htjela evo ovo da kažem, ja se izvinjavam što sad ubacujem, ali dobila sam ovo na poklon, znači pre nego što sam došla u studio i toliko sam srećna, predivna je ogrlica, mislim ja stvarno znam kako on inače radi, on se zahvaljuje na poverenju, ali ne bi oni dali tek tako bilo kome toliko bitnu ulogu, on je stvarno sjajan i kao osoba i kao dizajner, imat ćete tek priliku da vidite na izboru za Misu Sava centru, verujte mi, bit ćete oduševljeni jer stvarno nešto izuzetno. Ovo me je već oduševilo, mada sam vidjela već pre ovog Komanda Nakita, vidjela sam neke fotografije sa neke novogodišnje revije i zaista mi se dopalo. Hvala najljepše. Moram da te pitam još šta će biti aktualno ovog leta, da li ćeš negde putovati, da li ćeš učiti za diplomski? O tom potom, znači spremaju se ispiti uveliko ove godine, nadam se Bože zdravlja da diplomiram i da postanem više taj diplomirani komunikolog, onako u roku kako treba. A što se tiče odmora, nema odmora dok se radi, ali upravo taj rad meni pruža taj odmor jer stvarno radimo ono što volim. To je lepo, kad istovremeno možemo da radimo i odmeramo. Tako je. Komunikacija će biti na nivou, nemoj da brineš. Super. Dobro, Milice, ti si bila u Cirihu, evo upravo je Milovan započeo tu priču, kakvi su utisci? Da, moram samo da kažem da je to sve naravno pod organizacijom Misiju kompanije Vesne da Vinče. To je bio izbor za Miss Diaspore, tako? Miss Diaspore, tako je, i ta devojka Marija Jovanović se zove, ona će učestvovati na izboru za Miss Srbije, kao pobednica se direktno plasirala na izbor za Miss Srbije, izuzetno lepa devojka i moram da kažem, iako su stvarno devojke bile onako ljupke i teško je biti u žiriju, ne znam da li je teže kad su me ocenjivali, kad sam se ja šetala ili kad sam sad u ulozi žirija kada ja nekog trebam da ocenim. Stvarno su onako se lepa, ali Marija je, moram priznati, jednoglasno izabrana za pobednicu i tako da će eto predstavljati Dijasporu na izboru za Miss Srbije. Evo mi sada gledamo fotografije koje si nam donela, je li tako? Da, eto možete vidjeti kako smo se proveli, tu je žiri je sačinjavao onako tim koji nisu baš možda i sve te lepote, ima dosta na primjer muzičara, pevači ili ljudi koji se bave s muzikom kao što je Dragan Brajević Braja koji je bio u žiriju, onda Dado Polumenta, MC Stojan i tako dalje, ali opet morate priznati da su to sve ljudi koji su svakodnevno okruženi lepim ženama, da, tako da su po mom mišljenju itekako kompetentni da kažu onako svoj sud. I naravno Vesna da Vinča koja je bila predsjednik žirija. Lepo, hvala Milice na ovim fotografijama. Nenade, aktuelan je izbor za Misu, ili tako? Pa neka krene od te čuvene pesme. Kako uopšte došli do saradnje sa Vesnom? Pa vrlo, vrlo spontano. Naime, u jednoj pauzi u toku snimanja materijala za moj drugi CD, tako svratio sam u jednu kafanicu našeg prijatelja Miće Sokačeta na ručak i tu sam sreo svoju dugogodišnju prijateljicu Milanku Đorđević koja je inače direktor kompanije Misiju i tu je onako spontano krenula priča pošto sam već u fazi izrade pesama za novi album, zašto ne bi prosto pokušao da napravim pesmu koja će biti inspirisana ženskom lepotom, pesmu koja će izmamljivati osmeh na lice. I to je onako meni jako bilo, nekih 2-3 dana mi je stalno, konstantno mi je bilo u glavi, dok jednog podneva onako lavina tih reči i muzike za klavirom nije potekla i stvorila se pesma u prvu fazi demo snimka. Svi koji su čuli, dakle, i tada i Milanka i Vesna, bili su onako oduševljeni. I ja, onda smo, da, i Milica pogotovo. Tako da, zaista onako kad smo završili pesmu, ono što je meni najbitnije kao autoru pesme, jeste da je komentar svih njih bio da pesma definitivno stavlja osmeh na lice, tako da sam uspeo eto u toj namjeri. Ajde sada onda da vidimo kako to uspevaš, gledamo te i slušamo na sceni i da svi stavimo taj osmeh na lice. Pozivamo Nenad aplauz. Korakom lakim hodaš, sunce se probija kroz oblake, al ne vredne. Jer kad se pojaviš u trenu, opasjaš svaku senu, mračnu stranu moje ulice. I osmeh tvoj udari me kao grom, reči sam izgubio, za tobom poludeo. I osmeh tvoj udari me kao grom, reči sam izgubio, kad sam te poludeo. Ma neka
sunce se probija kroz oblake, al ne vredne. Kad se pojaviš u trenu, opasjaš svaku senu mračnu stranu moje ulice. I osmeh tvoj udari me kao grod, reči sam izgubio, za tobom poludeo. I osmeh tvoj udari me kao grod, reči sam izgubio, kad sam te poljubio. Ma neka pričaju ljudi kako glavu gubim zbog tebe, srce stalo je. Nenade, definitivno si, kao što vidiš, uspeo da nam staviš osmeh na lice. To je jedino bio cilj. Ja se da ćeš to uspeti u samom centru. Pa zašto da ne? Mislim, tog 7. jula ja sam uveren da će biti onako velika količina izuzetno pozitivne energije, osmeha, i mislim da će ovo biti samo šlag na celu tu tortu. Dobro, definitivno je ovo bilo aktuelno, izbor za misto, najavljujemo i sve to stoje. Sad, himna vrtića, pa himna Akademije umetnosti, pa kod tebe svašta još nešto aktualno osim izbora. Pa dobro, da, u poslednjih mesec dana, dobro, himna Akademije umetnosti, to je bilo aktualno prošle godine, gde sam ja kao kompozitor i tekstopisac himne, orkestrator i aranžer Željko Joksimović, tu su bile isto prošle godine i nagrade internacionalne na muzičkim festivalima, i Slavijanski bazar i Herceg Novi. U Belorusiji, ili tako? Jeste u Belorusiji, onda Balkan Music Awards, zaista među 11 najboljih muzičara Balkana, ali ono što je interesantno poslednjih mesec dana, to je da sam pre svega postao master muzičke umetnosti. Dakle, nakon osnovnih studija, i ako sve bude kako treba, Bože zdravlje, ove godine i upisati na doktorske. I himna vrtića grada Beograda, pod pokroviteljstvom Skupštine grada Beograda, i uz veliku medijsku pomoć Akademije umetnosti, koja je eto dala svoj tonski studio za snimanje. Onda studenti Akademije su radili scenariju i režiju spota i samo snimanje spota. Tako da, zaista onako jedan lep povod. Inače, tu sam ja potpisan i kao kompozitor, i kao tekstopisac, i kao orkestrator i aranžer. Premijera je bila 11. juna na Kalemegdanu, gde je 3000 dece. Dakle, 3000 dece onako iz svih beogradskih vrtića, bio je karneval dečiji, svi su bili u različitim kostimima, i tu je bilo premijerno izvođenje himne, i konačno, eto, beogradski vrtići su dobili svoju himnu, i meni je izuzetno velika čast da sam ja baš autor tog jednog velikog projekta, i to je moj inače poklon gradu Beogradu, ali ne samo gradu Beogradu, nego prosto svoj deci u Srbiji, pa i širi. Sjajno.
Da. Dobro, neki godišnji odmor, s obzirom da si vredno radio? Pa ne, ne praktikujem ja te godišnje odmore. Uglavnom, ja nekako nađem mesta i za rad i za odmor, tako da nekako kod mene se sve dešava u toku. Onda 7. jul, dakle, finalni izbor za mis, gde Bogu će biti... Bogu mi, nećete biti loši. Trebalo bi lepe žene, tada biti more. Premijera spota. Naravno, to je zaista fenomenalan osjećaj i nakon toga onda kreće sa koncertnom turnejom, krećemo od Crne Gore, tako da, eto. Lepo, spojio si lepo i korisno. Pa da. Almazijan, evo kako izgleda kada vi radite, sledi jedan spot, šta je to što ćemo videti, šta ste nam doneli? To je, u suštini, to je taj stil u komu mi radimo, taj pravac, classical crossover, i ovo je Storm od Vivaldi u aranžmanu Ivan Lisak, a kako kažete Storm, Oluja. E, to. Uživam. Uživali, sada završavamo sa onim oficijalnim temama, idemo na nešto malo drugačiju priču. Ovog puta sa tabu temu uzela sam nameštaljke, po znacima navoda, nameštaljke na festivalima muzičkim, nameštaljke na izborima za mis, razno razne nameštaljke postoje u svetu, zato čisto da čujemo kakvo vi iskustvo imate sa tim. Milice. pa da, mene si pitala za nameštaljku za mis, tako. Pa moram da kažem... Ne bi pogrešno da protumačiš. Ne, naravno da ne, to je bila mala šala. Moram da kažem da ljudi u globalu, ne mislim samo na izbor za mis, da li je, ne znam, za neku pesmu ili za pevača i tako dalje, obično, to je nekako, mislim, najviše svojstveno za naše ljude sa naših prostora, kao, ma to je sigurno namešteno, ko zna koliko su platili za to, ili evo konkretno da uzmem sebe za primjer, da ne pričam o drugima, je sigurno bilo priče i o meni, ali mene iskreno to ne zanima, jer vrlo dobro znam kako sam došla, da je to bilo isključivo samo trudom, niti mislim da sam bila, ne znam, ni ja sam nešto lepša od drugih kandidatkinja, mislim jednostavno da su se meni možda u tom trenutku najviše poklopile kockice i možda da me tada Vesna i ceo žiri videli kao najkompetentniju devojku za ovu godinu da predstavljam Srbiju. Ja mislim da sam iskreno na pravi način to uradila,
a dobar narod je opet tu, kažem da na kraju da svoj sud. Dobro, evo sada si i ti bila žiri, da ti neko ponudio jednu lepu, malu, plavu kovertu, malu, ali debelu, da li bi je primila? Ne, jer ja stvarno ne smatram da je materijalne stvari da su glavne, ne znam, glavne u životu, zaista to mislim, jer to je nešto što možda traje 2, 3, 5 dana, godinu dana i potroši se, tako isto je bilo, na primjer, kad su me pitali i posle izbora koliko si novca dobila, meni je onako bilo, bože, pa da li je to najbitnije. Sad, posle godinu dana, opet kad mogu da pričam šta sam sve stekla za ovih godinu dana, nikada ne spominjem novac, jer mi je to stvarno, opet kažem, nebitno, nego uspomene, poznanstva i te druge stvari koje će mi ostati celog života. Lepo, hvala. Tako da ne bih prihvatila kovertu. Ok, čujem pitanje. Na meštarike. Muzički festival. Imao nekad iskustva sa tim. Muzički festival. Da. Eto, bar, to je tvoja branča. Pitaću te koji festivali, pošto ih nema. Kako ih nema? To je problem. Pa nema ih, zaista ih nema. Evo, ove godine pričam o, na primjer, o Crnoj Gori, koja je, da kažemo, Sunčane skale, Herceg Novi i Budva. To su bila dva vodeća festivala za ceo region. Budva ove godine zbog finansijske krize, na primjer, se ne održava. Herceg Novi će se održati, ali u Srbiji mi smo ostali i bez Beovizije i bez radijskog festivala i prosto pričamo, nije se održavala 2 godine. Znači, pričamo o pop muzici. Dakle, tu je mislim, ovaj veliki problem. I veliki problem za mlade ljude koji su baš na tim festivalima umeli i dobijali priliku da nekako krenu ozbiljno u ceo taj muzički svet. Međutim, danas nije tako, a što se tiče toga, najbolji svedok sam ti ja, zato što ja sam počeo na radijskom festivalu sa pesmom Nek padaju kiše. Ono, to je moja prva kompozicija, u stvari, koja mi je jednostavno dala vetar u leđa i dala mi je nadu da radim autorsku muziku i da nakon 2 godine izdam i svoj album Prvenac. Nisi imao veze, nisi platio. Ovako, pa bilo je, da mislim, na tim festivalima uvek bude tih nameštanja, da se razumem. Ali, to uopšte ne treba bude, meni nikada zaista nije bio cilj učešće na festivalu da bi dobio nagradu. Jer meni ne znači nikakva neka plaketa, statua koja će meni skupljati prašinu na nekom zvučniku, na postolju. Najbitnija i najveća nagrada je nagrada publike. Da li je pesma slušana? Aha. Dakle, ja kao autor pesme Nek padaju kiše nakon 5 godina kada mi dođe iz Sokoja, onako koliko sam dobio za tu pesmu, ja sam zadovoljan što se toga tiče. I bitno je da ljudi znaju pesmu, da se ljudima pesma dopada, to je jedino bitno. Jer to je umetnost, a ostatak i ta javna priznanja manje više, zaista manje više, i zaista to onako od srca iskreno mislim. Dobro, lepo. Almazin, ili ima u Jermeniji, u Belgiji nameštanja festivala? Ili izbora za mis? Ima bilo gde, po mom mišljenju, bez geografskog ograničenja. Više na... To što ja znam na takmičenjima, na audicijama i tako, jeste ima, ali toga, ja znate kako, ja mislim da to je sasvim normalno, ali pobednik je taj koji, znajući da to postoji, ti na to ideš. Ti prosto sigurno znaš ko si, znaš što umiš, prosto ideš, zatvoriš oči i tebi uopšte ne interesuje ta priča, ko je ko mu platio, ko se dogovorio, to postoji bilo gde, ja neću da vi fiksirate da kao to u Srbiji, majke mi to ima po celom svetu. Znači, dobro, Milovane. Pa, jesi se susreo nekad sa tim nameštaljkama? Pa prosto nisam učestvao u nikakvim festivalima, izborima. Tako da nameštaljke mi nisu bile tu negde bliske. Eventualno možda što bi moglo da se navede u te nameštaljke, to je možda ta neka eventualno sueta koja možda postoji među nekim dizajnerima, pa ako neko dobije posao, ovaj drugi ne, pa malo onako iza leđa priče. To su jedine nameštaljke koje u našem svetu mogu da budu, ali mislim kvalitet se uvijek prepozna, tako da može se priča šta. Neka se priča u ostalom, ili tako? Neka pričaju ljudi. Neka pričaju, dobro. Dobro, mi sada prelazimo na rubriku Moj stav, pa da čujemo šta u njoj pričaju ljudi.
E pa na opštu radost mojih dragih gostiju večerašnjih, u ovoj rubrici priča Nebojša Pilo, da čujem. Ono što mislite, to i proizvodite. Pa pazite šta mislite. Evo, čuli smo Nebojšu, bio je kratak i jasan. Milovane, tvoj komentar na ovu Nebojšinu priču? Nebojša je jedan veoma inteligentan čovek i ovo što je rekao je stvarno na mestu i verujem da se vodi onom rečenicom kako su nam misli, takav nam je život i čuo sam baš da je malo pre i Milica prokomentarisala isto. Tako da se apsolutno slažem da ukoliko ljudi misle pozitivno, stvarat će pozitivno, imaće jedan pozitivan život, ma kakve okolnosti nam bile, mislim oko nas, prosto situacija u zemlji takva ili onakva, ali prosto mi moramo da budemo negde pozitivni, da mislimo pozitivno, sve će biti super. Dobro, lepo, Almazin. Ja mislim, ako pričati energetski, recimo, to ja debelo verujem da ako nešto želiš, na tomu radiš, obavezno ćeš postići. Ako pozitivno misliš o sebi, kao što ja, ponekad preterano, ali ne pazite, to nije. Ja uvek mislim da sam bolje nego što jesam, ali to ovako stavim sebi neku, kako kažete, neki plafon i onda idem dalje. I tako uvek. Ja mislim to je jako vezano za neku energetiku koju možeš da sam sebi daješ i možeš sam da to pokvariš. Bravo. Dobro. Nenad? Pa da se ne bih ponavljao, jednostavno bit ću kratak i jasan. Budite svoji, sledite svoje instinkte i ništa drugo. Dobro, Milic. Pa stvarno, ostavili ste me za kraj, onako kad su stvarno svi lijepo objasnili ovo što je Pila naš dragi izjavio. Meni stvarno ništa drugo ne prostaje nego da se složim. Sad ispada onako kao misice, ono mir u svijetu, kao da, tako je, ali stvarno su rekli sve ono što ja zapravo mislim. Stvarno mislim da čovjek treba da gleda pozitivno koliko god da je teška neka situacija, sigurna sam da svi ili smo imali ili ćemo imati i tako dalje, da opet nekako onako se uzdignemo i da uz pomoć naravno porodice i prijatelja pravih onako pokušamo da sve prevaziđemo i samo napred da gledamo i da idemo dalje. Lepo, dobro. I čak jedna digresija. Čak kažu da je mislima možemo uticati na mnoge bolesti. Dakle, pozitivnim mislima na izlečenje od mnogih bolesti. Tako da, i ja to sam, je razlog više misliti pozitivno. Tako je. Ja sam na svom tati probao placebo. Kad imao migreni tate, ja sam dao homeopatiju. Da, ništa. Homeopatija. Jer rekao, to je super lek koji ja sam donio. Momentalno. Ozbiljno. Prestalo je da govori. Sjajno. Rekli ste, idemo dalje, mi upravo idemo dalje. Potrudit ćemo se da se malo i nasmemo i da nasmemo naše gledalce. Evo, Nenad, imaš čast da prvi to započneš. Ja smijem od samog početka, da. Da li ovo voda ili ko zna? Nešto su nam sipali u vodu. Neka anegdota ili vic. Anegdota ili vic? A vic. Ajde. Ko će se anegdota setiti? Nemoj moja anegdota. Ne, neću bezobrazne. Ali moja anegdota bi se sigurno setio. Ne, ovako, nećemo Milici. Nećemo, dobro. Da, ovako. Jedan onako svež koji sam čuo. Kaže, doktor kupio neku parcelu i sad krenuo da zida kuću i do njega, eto, sticam okolnosti, desi se da ciganin kupi isto parcelu i sad gleda ciga, gleda ovo kako zida prvi sprat i ciga kaže, ma sad ću ja napravim isto. Napravi, identično napravi kao doktor, isti prvi sprat. Doktor, radovi u toku, digne i drugi sprat. Gleda ciga, ma digne isti sprat. Još jedan. Malo, doktor i treći sprat, ciga i treći, isto identična kuća kao doktorova. I jedan dan, njih dvojica se zarakijaju i kaže doktor, jeli bre cigo, šta misliš, koliko vrede sad ove naše kuće? Pa vidi doktore da ti kaže, tvoja vredi 1 milion, a moja vredi 2 miliona. Kako, moja milion, tvoja 2 miliona, iste kuće? Pa, znaš kako, vidi, pored tvoje kuće živi cigan, a pored moje doktor. Bravo.
Dobar je. Uspeo si da nas nasmeješ po drugi put. Dobro. Pa ja bih iskreno voljela kada bih morala da se preskoči. Prošli put kad sam bila u ovoj emisiji, isto si mi to rekla da moram, pošto anegdote, ili nemam ili imam neke koje baš ne bih delila sa svima. Pa tako, a vicevi mi iskreno ne idu i gdje god da putujem, ako Nenad ide sa nama, uvek i on zadužen stvarno za podizanje atmosfere. Ja znam tako samo te kratke kao Chuck Norrisu, što sam već imala priliku da ispričam jedan. Ili Zemuncima. Tako, ili Zemuncima. Ili o Zemuncima, da, to što sam naučila njega, ali opet ne bih pričala te. Eto što sam čula, mogu da kažem, eto opet neki o Chuck Norrisu. Videla sam u stvari status kod nekoga na Facebooku, Chuck Norris je uspeo da polami kičmu bez kičmenjaku. Nešto ja da kažem. Eto, to je nešto čega sam se prvo setila, stvarno nisam ono... Posljedno baš da ona smijem toliko ljude vice. Dobro, više sad anegdota. Puta po jednog Chuck Norrisa i biće doma. Dobro. Milovan je. Ja apsolutno spadam u onu grupu ljudi koji ne pamte viceve, niti znaju da ih pričaju, pogotovo ne ovako kao on Nenad, da. Što je super. Ali recimo isto kao Milica sam danas video na Facebook statusu jedan vic, isto o Chuck Norrisu poznatom, a to je da je Chuck Norris jedini uspio da skine Facebook sa prijatelja. Bravo. Sjajno. E, to nisam znao. E, nisi bila na Facebooku. Dobro, mislim, neka vaša anegdota ili vic. Pa dajte da ja vam kažem to što meni bilo lično jako. Ne znam da li to vama smešno, ali meni, pošto to sve bilo novo u Srbiji, kad sam bio, sećam taj dan, bio sam užasno neraspoložen. Neko, znate, imaš takve dane kad ništa ne ide. I onako, vozim po Beogradu, stao sam na semaforu pored skupštine, ceo sam sa svojim mislima i on kuca neko, pogledao, spustio i kaže, brate, kupi pecaljku. Kupi pecaljku, ja imam 20 ribe u ansamblu. Kaže, nećeš, kupi aparat za pritisak, odmah. Meni to bilo užasno fascinantno, smešno raspoložilo meni na ceo dan. Smešno desilo u Jerevanu kad smo bili u Jermeniji sa Kusturicom. Što ja sam uspeo da to napravimo na državnom nivou sa posetom predsjednika, patrijarha, premijer ministra i tako. I smo bili na poseti kod predsjednika, emir, naša ministarka kulture i ja. A ja dolazim u Jermeniju, naravno sada kao turiste, isto kupujem kartice za telefon. I kad smo izašli i idemo kod patrijarha, hitno moram da zovem i praznam meni telefon. Ja gledam ministarku kulture i kažem, da li imate kredite u telefonu? Svi u... Eto, slatko smo se nasmijali, sada ćemo i da sigramo pa da osvojimo neke lepe nagrade, pre toga idemo na džingu. Došlo vreme da se igramo, evo jedna ekipa, druga ekipa, vidjet ćemo ko će biti brži, ko bolje poznaje muziku, a naš bend je spremio 5 teških zadataka za vas. Idemo na zadatak broj 1. Čardaš. Čardaš, Đorđe Vlasic. Načan odgovor. Balašević. Načan odgovor, da čujemo rep. Šapiti nam. Hej, pusti ko se pune polena, hajde, mašuni nad dvama rogama. Ola, lini su pio iznad kolena, znam, na tije šarda šutim lepim nogama. Dobro, 1-0 za sata za vas, idemo na zadatak 15. Broj 2. A umeđu vremenu, ok, ben. Tačan odgovor. Tačan odgovor, idemo na refren. A umeđu vremenu, naći ću rak za menu, druga će poludeti na mom ramenu. Zagrbit ću drugove, pevat ćemo do zore, da nam život ne prođe, dok mi ne dođe.
Dobro, 2-0, boga mi ste brzi, ko pritiska, Milica. Milica. Ja, mogu da spustimo. Nemoj da spuštaš, 2-0 je, Borise. Idemo na zadatak broj 3. Sex bomb. Tačan odgovor. Sex bomb. Tačan odgovor. 2-1. Idemo dalje. Sex bomb. You're a sex bomb. You can give it to me when I need you. Come along. Sex bomb. Sex bomb. You're a sex bomb. Baby, you can turn me on. Yeah, baby, you can turn me on. Bravo. Bravo. Dobro. 2-1. Vidiš da ne treba da spustiš. Idemo na četvrti zadatak. Borba do kraja. Borba. Samo pozitivno razmišljaj. Ovo je usnija Redžepova. Jeste. Tačan odgovor. Boga mi 3-1, idemo na peti i posljednji zadatak. Ovo neki nervozni poštar, nešto, šta je ovo? Neki nervozni poštar, šta je to? Jednom kad sretneš me, neću biti ja. Već samo osnovne, bez vjećanja. Samo prazna bol, sad je ostala. Prazna bol, kajana. I šta radiš ti, pa nije važno mi. Tvoje kiša je zemlja. Kako znam, kiša sprema se, samo da znaš, nisam lud, da mislim na tebe. Kako znam, opet pada će, te dune kiše i jesen je. Hvala našem bendu, ove kišne jesenje nikome nisu donele bod, tako da kad bacim pogled na svoju tabelu, 3-1 je ostalo za Nenada i Milicu. Naravno, mi se samo igramo i šalimo, pokloni su za sve, nema pravog pobednika. Zamolit ću Andreju da donese nagrade iz DOO Brixol Vršac kompanije, koja je jedna od vodećih u Srbiji za proizvodnju kućne hemije. Da li ste nekad čuli za Hepo kocku? Yes, lako se pali, teško se gazi. E pa upravo su oni jedini proizvođači potpaljivača pod nazivom Hepo kocka, a imaju ovdje i razna sredstva za brisanje stakala, za pranje pločica i razno raznih površina. Svašta nešto vam stiže iz Brixola. Nadam se da ćete uspjeti da olibate kuću. Čim stignemo. Dobili ste nagrade, lepo smo se igrali. A ukoliko ste zainteresovani da vam ovaj bend koji je zadao tako težak zadatak kao Kiše i jesenje svira na nekoj proslavi, možete nešto više o njima naći na sajt adresi www.excaliburband023.com
ili ih pozvati na dobro poznat broj telefona 063-800-2546. Ben će biti sa nama i do kraja emisije, nastavljamo da se družimo dalje. Došli smo i do naše muzičke fote, ova ekipa je odustala od pevanja, znači apsolutno. Prepuštate im pobedu, tako prepuštamo lako. Prepuštamo pobedu. A one sentence, treba se boriti do kraja, ništa? Ma ne. Dobro, ajde, izvucite se zatak ono. Evo, sad ste kontradiktorni. Ja jako ne znam da pevam, ali ja sam, pošto znam koliko Nena znači, dobro znači, peva. Znači, zajedno ćete. Da, tako da se neće čuti dobro. To kako ja ne znam. Evo, nama evo zapala pesma, Parni valjak, sve još miriše na nju. O, sjajno. Ajmo jedan aplauz za njih, izvolite. Gledamo vas na sceni. Ništa, pusti me da šutim, ja noćas ne bavim. Sve rane opet teku, moje bitke valja teku duša, ti nemaš ništa s tim. Sada je kisvora moja se duša napila, žena. Sada mamurna pija, gdje je utjeka, gdje je mladost nestala. Vratite na mesto, eto, prepustili ste im pobedu, tako da idemo dalje. Pa i da smo se takmičili, pobedili. Jeli, svakako, zato tako. Nije bilo pojenta. Ma nije bilo pojenta. E, boga mi da su Mazijanu tu onih 20 lepih devojaka da su zasvirali. E, onda bi bilo gusto. Bilo bi, boga mi, gusto, to jeste. Evo da vidimo koliko se poznajete. Prvo su pitanje o Mazijanu, pa da vidimo koliko Nenad i Milica njega poznaju.
Sa koliko žena nastupa? 5, 10 ili 20? 20, evo, i sad smo isto spomenuli. Tačan odgovor je. Blago tebi. Koji su sve Srpkinje, a jedna i San Francisco, tako? I to sam zapamtila. Sve zapamtila. E, dobro, onda posle kažu da lepota i pamet ne idu zajedno. Da. Evo, da nema. Ja bih to prekrstio kao srpska lepota u ritmu San Francisco. Da, pošto je ona bubnjarka, da. Dobro, idemo na pitanje broj 2. Sa koliko godina je počeo da svira? 6, 10 ili 15? Ja sam iskreno čula da je sa 6, ukoliko jeste, onda stvarno svaka čast. Pa svakako bio bi debil da bi počeo u 15. Dobro, u 10. Znači u 6. svaka čast. Dobro, evo da vidim sad koliko vas dvojica poznajete Milicu. Omiljena životinja je mačka, pas ili tigar? Mačka. Nije mačka. Tigar. Nije ni tigar. A, pas je. Uspela si da im otežeš, da. Milice. Pas je. Pas. Jel imaš psa? Nažalost, nemam. Imala sam, ali je uginula. Mislim, bio je jako stara. Onda, tad smo živjeli u kući, posle sam se preselila u stan. Tako da nekako mi nije baš, jako bih ja rado, ali moja mama je protiv toga. Kaže, ti nikada nisi nikod kuće. To je stvarno obaveza. Nije to samo da se ima pas. Ali meni je, na primjer, rasa nebitna. Ja i lutalice i sve živo kad vidim po ulici, ja to tako mazim. I tako kao da imam 2 godine i dan danas i kad sam bila mala sam i stalno dovodila kući. Tako da je pas onako životinja koju stvarno najviše volim. Dobro. Milica je toliko umiljata da smo mi zbog toga pomislili da je... Da je maš. Ali zbog čega da je tigar? Ja mislim da će u Beogradu Vuk Bojović ono za koju godinu izgubiti posao. Da. Zbog čega Milica. Tigar pošto je lek. Zar nije? Da. Dobro, idemo na drugo pitanje. Koju vrstu muzike najviše sluša? Narodnu, tehno ili pop? Pretpostavljam da pop. Jeste, tačan odgovor, dobra pretpostavka. Pitanje o Milovanu. Gde je rođen je prvo pitanje? Znam da je u Zrenjaninu. Jeste, rekao je. Ne, da. To sam htjela da vidim da li bez poniluđenih odgovora znaju. Zrenjanin, Beograđani, Priboj, Zrenjaninja, tačan odgovor. A drugo pitanje, dizajnira pod A donji veš, pod B nakit i pod C šešir. Dobro, evo ja ću ovako samo pokazati, ako može još jednom. Sreća pa ne dizajnira donji veš, onda bi morali to da nam pokazati. Nakit, našto sam mu ja stvarno zahvalna, eto moram još jednom da kažem, evo, divno. Zaista je pravo. Hvala tebi. Da. Ali nikad se ne zna, može jednog dana i donji veš. Jednog dana, što da ne. E, upravo sada videli smo ovo što Milica nosi, hajde sada da pogledamo i doneo si nam neke fotografije, ili tako? Tako, donosam fotografije sa izbora za Miss Dijaspore Evrope, organizacije Misiju kompanije. To je ta kolekcija nakita koja je tamo bila prikazana i oficijalne fotografije za izbor za Miss Srbije 2011. godine i možemo da imamo našu prelepu Milicu na ovim fotografijama. Jeste, evo mi upravo to gledamo, naši gledalci gledaju dok mi pričamo o tome. Kako si ti tamo proveo još jednom? Ja se tamo nisam proveo, tamo su bile devojke, ja sam bio lepo... Nisi propratio to uživo? Ne. Ja sam radio naredne zadatke. Aha, e onda je opravdano. Hoćemo sad da otkrijemo i jedan od narednih zadataka ili da ga ostavimo za kraj? Pa šta ti misliš da je najbolje? Pa hajde da ga otkrijemo. Ja verujem da posle ovakvih fotografija ne mogu da dočekam. Pa ono što je evo ekskluziva upravo za tvoju emisiju. O, hvala, hvala. To je da će se otprilike na jesen naći nova kolekcija nakita koja će nositi ime Da Vinci Jewelry. To će biti jedna specijalna edicija unikatnih ogrlica i onako inspirisano likom i delom Vesne Da Vinci i to će mi stvarno biti onako zadovoljstvo i čast da mogu da upriličim i da uradim. Sjajno, vidimo se na jesen opet u emisiji. Naravno, bit će mi zadovoljstvo. Ostalo se još pitanje o Nenadu, pa da vidimo koliko ga poznajete. Koji je sport trenirao? Kickboks, futbal ili karate? Mogu ja. Ne možete iz iste. Izgleda kao da je sva tri. Jel može tako? Može, tri u jedan, ili može tako? Evo da pitam Nenada. Ja, ne. Ajde da se opredelite za jedan. A, B ili C? Kickboks, futbol ili... Je, tačan odgovor. Idemo na pitanje broj 2. Koliko instrumenta svira? 1, 3 ili 5? Pa verovatno 5. Verovatno je to tačan odgovor. Ajde da čujemo i kojih 5 instrumenta. Pa sviram... Klavir, klavir, gitaru, bas, dosta perkusivnih instrumenta, neke duvače, tako, ima ih uglavnom. Ali, pa, nekako sam, najviše sam vezan za klavir i gitaru. Mada, na primjer, u 7. razredu sam imao, ono, osnovne škole, sam imao band, rock band, gde smo svirali Guns N' Roses, Peppers-e, Deep Purple i tako dalje. Tu sam, ono, imao dužu kosu i bio bubnjar. Tako da, to mi je nekako tad bilo cool, ali uglavnom sam, najviše sam vezan za klavir. Klavir mi je onako stvarno u srcu, a mada volim i gitaru jako, znači ta dva instrumenta nekako.
Sjajno. To je to. Ja ću zamoliti Andreju da donese nešto što je svima nama u srcu, a to su proizvodi kompanije AgroŽiv. Slogan najbolje za porodicu ovoga puta. AgroŽiv pripremila je za vas poklone. Naravno, sve ovo što se šalimo da se igramo i takmičimo, to je samo šala, pokloni su za sve. Vi ste stvarno divni domaćini. Eto, to obećavaš onda da ćeš doći ponovo. Uvek kada dođem ovde, ja se vratim sa punim kesama. Svašta nešto iz AgroŽiva smo pripremili za vas, viršle, salame, paštete, za svakog po nešto, piše lepo, najbolje za celu porodicu. Pileći su proizvodi, zdravi su, nećete se ugojiti, Milice, možeš slobodno da jedeš. Dakle, najbolje za celu porodicu, AgroŽiv. A evo sada prilike da vi jedni druge nešto pitate, pa evo prvi će Almazijan da postavi jedno pitanje Nenadu. Koliko razumio sam, i komponuješ i produciraš i pišeš pesme i filmsku muziku i sviraš i tekstovi, ako dobro sam shvatio. Što je, što shvataš, što je tebi za dušu, a što je tezga? Pa nekako teško je u Srbiji raditi samo za dušu, a ne raditi tezgu. Znači, svi mi imamo, pričamo o egzistenciji, svi mi imamo, znači nekad prosto ne iskomponujem ono što bih voleo, nego prosto vrstu muzike koja, koju i ne volim toliko prirodno. Mislim, ne proistekne iz mene toliko prirodno, više onako mašinski, da kažem, ono što je naučeno u školi. Ali pričam o egzistenciji, a što se tiče stvari koje se naveo, sve te stvari mene upotpunjuju kao ličnost. Dakle, kada sam željan nastupa, ono što je zaista najveća energija jeste nastup sa, uživo nastup sa publikom. I taj neki feedback, povratna reakcija, to me zaista najviše ispunjava, ali trenutku kada sam umoran prosto i od turneja i od tih svirki, onda me jako usreći rad u studiju kroz komponovanje za sebe, za neke druge talentovane ljude, da li je sad u pitanju popularna muzika ili, ili su u pitanju neke druge forme ili da kažem te neke himnične varijante ili filmska muzika, to je već pitanje trenutka. Ali nekako ja sam stvorio sebi svet da kada se zasitim jednog dela muzike, ja prelazim u drugi deo. Znači, kada se zasitim, da kažem, s nastupa, onda radim neki posao koji se ne vidi, koji je vezan za produciranje, za komponovanje, za aranžiranje, orkestraciju, tako da nekako tako sebi upotpunjujem život. Jasno. Okay. Zadovoljni odgovorom? Interesantno, pošto što ja sam muzičar i interesantno što čovjek izvuče sam za sebe, što mu bitno, što manje bitno i što je njegovo, recimo tako. Dobro. Nenade, postavljaš pitanje Milovanu. Kada se rodila želja za dizajn? Zašto nakit? Zašto nakit? Pa, možda sam već i spomenuo, ja sam završio dizajn interijera industrijskih proizvoda. Sad ti industrijski proizvodi vuku to od igle do lokomotive, bukvalno sve. I sad smatram da neko ko ima talenta i ko voli time da se bavi, prosto bilo kom ogranku dizajna može da se nađe. Ja sam se u jednom momentu našao da sam se zaposlio u jednoj juvelirnici i da mi je prosto tu nekako krenulo od ruke, da sam se tu pronašao i da sam stvarno našao neku svoju novu ljubav u kreiranju tog nakita. Tako da, eto, ako je to dovoljno za odgovor, kako nije. Dobro, pitanje za Milicu. Za Milicu, pa ajde jedno ovako pitanje koje će biti, odgovor će biti veoma koristan. A to je, da li ima neki savet za misice, to jest devojke koje se takmiče ove godine za izbor za mis Srbije? Da.
dobro, evo, moram da kažem da sad na ove pripreme ću ići zajedno sa devojkama gde ću biti PR i gde ću pomagati ovaj devojkama, da ću se stvarno onako truditi da im dajem najkorisnije savete. To će biti mnogo lepše kada budemo one i ja pričale nasamo, ne ovako da nas svi vi slušate. Ali evo, ovako da bih odgovorila Milovanu, ovaj, evo kada, na primjer, pogledaš unazad, na primjer, ajde, meni još malo će biti bivša mis, pa pre mene Jelena Marković, Nevena Lipovac, Mira Božović, možeš da primetiš, na primjer, da ni jedna od nas ne liči na drugu, onu sledeću. Tako da bih, na primjer, ono što bih ja savjetovala sledeću je to da, na primjer, ne pokušava da bude, na primjer, Nova Jelić Milica ili Jelena Marković ili neka u kojoj ona vidi, na primjer, ne mogu da kažem idol, ali nekog, ako vidi, na primjer, da bi volila ona da liči na nju. Na koga se ugledaju? Da, ni po ponašanju, ni po izgledu, ni po čemu, jer Vesna baš upravo traži onako da svaka devojka bude za sebe, da ima neke svoje karakteristike, pa nema veze ako ima mane. Svi smo mi ljudi i moramo imati mane i ono nešto što je baš onako potrebno, lupom taj neki razgovor i tako dalje, imaće priliku da rade s njom, pa će nešto što baš mora popraviti, ali je normalno da i te neke mane i svoje te karakteristike zadrži. Tako da je to moj glavni savjet, da budu svoje i da ne pokušavaju da kopiraju nikoga drugog. Dobro. Ja mislim da će devojke sve biti zahvalne. Hvala. Milice, pitanje? Da. Pa evo ovako, ja bih pitala, pošto smo čuli već da ste rođeni u Jermeniji, a posle toga koliko sam čula u Belgiji živeli, evo sada u Srbiji, ovaj, zbog čega ste baš odabrali Srpkinju za devojku, vratno i buduću suprugu, a da mi ne kažete da je to lepota, jer ne verujem da biste nekoga budućeg partnera izabrali samo na osnovu fizičkog izgleda. Znači, htela sam da vas pitam koje karakteristike to imaju Srpkinje koje ste vi videli, odnosno vašoj budućoj supruzi, a da niste videli u svim ženama, eto, sveta, čuli smo i da ste dosta putovali i tako. Šta nas izdvaja po vašem mišljenju? Lepota. Ali, imamo li još nešto? Što je blisko, recimo, našim ženama u Jermeniji i što mi je jako sviđa, to je dostojanstveno ponašanje žena ovde u Srbiji. To meni jako, jako privlačuje, recimo. Dobro, moja, naravno, za meni ima, moja devojka ima svoje kvalitete koji ja mislim sam da dosta sam objektivan u svemu što se tiče njoj. Ja mislim da ona ima jako retki kvaliteti, retki moralni kvalitet, da ne pričamo o tomu da ona je fenomenalan muzičar. Između svega, ona u 11 godina pobedio na takmičenju u Češkoj, u Kocijanu, koji je jako pristižen. Onda još 15 takmiče, uključujući u Ameriki, Madridu i tako. Da mi pričamo isti jezik, u suštini. Ja ne mislim na srpski, nego na da vezani smo za porodice. I to što meni jako sviđa u Srbiji, zato što to pačno kao kod nas, ljudi su vezani. Što mogu da kažem, ako čovjek je normalan, on mora da se oženi u Srbiji. Tako ću završiti. Hvala na odgovoru. Eto, svi ste dobili odgovore, verujem da je bilo interesantno našim gledacima kraj malih ekrana, ali došlo je vreme da se rastajemo, tako da mi idemo na poslednju rubriku, a to je Spomen. I evo, kako se bližimo kraju, došao je trenutak u emisiji kada ćete vidjeti koliko su to naši gosti kreativni. Evo, imali ste priliku da vidite šta su nam gosti napisali, neki nacrtali. Milica, evo, tebe da krenemo. Dobro, ovaj, pa da, ja sam u prošloj emisiji kad sam bila kod vas, ovaj, ostavila sam vam jedno srce, ovaj, pošto sam rekla već da ne znam toliko dobro da crtam, pa čisto, eto, ovaj, kako kaže, poklonost u zube ne gleda.
Ali ovoga puta sam vam ostavila 4 srca. Zašto baš 4? 4, pa dobro, nije baš bitan broj, bitno je samo da bude više od 1, a to je zbog toga što je ovo verovatno posljednji put da sam kod vas u emisiji kao aktualna mis. A pošto sam već bila kod vas 3-4 puta, eto, želela bih da ti se zahvalim stvarno što si uvijek bila divna prema meni, pravi domaćin, i uvijek mi je drago da budem kod tebe u emisiji. Zbog toga je bilo bitno samo da bude više od 1, eto, hvala, kao znak pažnje i znak zahvalnosti. Ti si divna gošća, hvala i kako si bila, violinski, jasno, sve da, brzopotezni violinski ključ i moj potpis, inače kako se potpisujem, tako da možete moje prezime, ime, ne, jednostavno uvek vezivati za muziku, jer muzika, to sam ja. I ja imam tu rečenicu kojom se vodim, music is my freedom, muzika je moja sloboda, tako da sva izražavanja sete ili srećnih osjećanja ja izražavam kroz muziku, kroz ovaj ili onaj način. Da li sad to neka, da kažem, akademska artikulacija ili niska artikulacija, sve jedno, samo je prosto, eto, ono, nešto se dešava. Hvala, Nenade. Hvala tebi. Amazin? Ovo me je oduševilo. Moram da objašnjam. Moramo da komentarišemo, Srbija do Tokija. Sve je jasno. Nas dvojica smo se čak složili, ono, imamo, ali preko Milvokija. Dodatak. Hvala vam. Milovane. Pa evo, ja sam zapisao ono o čemu smo pričali u toku emisija, to je kakve su nam misli, takav nam je život, i to je moj savjet svima. Pouka da ljudi izvuku iz današnje emisije. Da. Sjajno. Da. Evo, Milica je rekla da je bilo već 3-4 puta, ja se nadam da ćete vi zaista doći ponovo kod nas, da vam je bilo prijatno. Trudili smo se. A zamolit ću naravno i Andreju da Milici da dar cvećere Evergreen kao znak zahvalnosti što je bila naša gošća. Mi tu uvijek damama poklanjamo. Hvala, Milice. Hvala vam. Hvala i vama, momci. Hvala vam što ste. Hvala i ekipi koja je realizovala ovu emisiju. Hvala cvećeri Evergreen kako na ovom buketu, tako na cvetnim aranžmanima, Ivani za šminku, frizerskom salonu Beba za frizuru, butiku Gold Fashion Kralja Aleksandra I. Karađorđevića 28, Pink tržni centar u centru Zrenjanina za ovu haljinu, i naravno hvala našem Excalibur bendu koji slušamo za kraj. Sve, sve na moj.
Pa čak Noris je uspeo da polomi kičmu bez kičmenjaku. Blisko, recimo, našima ženama u Jermenji, i što mi je jako sviđa, to je dostojanstveno ponašanje žena ovde u Srbiji. To meni jako, jako privlačuje. Koliko ljudi misle pozitivno, stvarat će pozitivno, imat će jedan pozitivan život, ma kakve okolnosti nam bile, mislim, oko nas, prosto situacija u zemlji takva ili onakva, ali prosto mi moramo da budemo negde pozitivni, da mislimo pozitivno, sve će biti super. U tvojim penama još njenog otrova, još jednog zaprejaka.